I čao ljudi, danas ću vas jebati, pitajte se vi slobodno. Ste to? Pitajte se vi slobodno, kad će novi video. Znate, ovo što je oko mene ne gledajte, ovo je od moje babe soba. Iako mi je pokvaren PC, dosta puno, vidite ovaj laptop, pokvaren je, totalno, stjekstveno, ono snimiti, puf. Pitajte se.